VG. Dobro. Ne, dobro mi je. Dobro rad. Čekaj, ti trka luda. Dobro. Sad to je luda. Moramo da idemo u krug za zagrevanje. 5 minuta do kruga za zagrevanje, greška. Vrata do 5 minuta. Daj ga sad vamo! Daj Unimer da stavim tu. Nek vas kola posluže jer ga do kraja, pa nek ne bude pobjeti. Bude što bude, samo da prođe sve dobro. A toplije danas je moguće. Toplije mnogo. Da, kažu popust da je bolje, da se lakše vozi, da je bolje staza, bolje drži. Nema vetar koji. Juče je vetra bilo, pa nije to čini povrtak, Ubi.
Okej, šta ti je? Dobre, brži si bio, okej, sve. Nismo, da? Ne to, bre, došli ono. Ali gledajući na fokusa.
Ja, gut.
Bilo ti mi došli. To, brate, nije, više kod nego što. Nije pakirano, lake pala da bude dobro.